Poštovani prijatelji, dobar dan. Danas ćemo da pravimo ćufte u paradajz sosu. Od namirnica su nam potrebni pirinač, mleveno meso oko pola kile, crni luk, beli luk, paradajz, jaje, brašno i ulje. Sada ćemo očistiti luk, iseckati ga i onda ćemo napraviti smesu za ćufte. Evo, luk smo oprali, sad ćemo ga iseckati, pa ćemo da pomešamo sa ostalim sastojcima. Evo, iseckali smo luk, crni i beli, stavili smo jedno jaje, sad ćemo stavimo meso, pirinač, malo brašna i začine. Evo, sada stavljamo malo vegete. Dosta. Malo bibera. Dosta. I malo sitne paprike. Sada ćemo to sve da izmešamo. Dodali smo i malo soli. Sad ćemo još mešati i dodati kasnije pirinča i brašna. Evo, dodali smo i pirinač, sad ćemo to još da umesimo malo. Evo, sad smo dodali brašno i to su prilike svi sastojci. Još da malo mešamo, da masa bude homogena i to će onda biti gotovo. Evo, masa za ćufte je gotova. Sad ćemo da napravimo paradajz sos i da zakuvavamo ćufte u sosi. Evo, sad pravimo sos. Dodali smo brašno, ulje koje je zagrejano prethodno i sad to mešamo dok malo ne porumeni. Pa ćemo poslije da dodamo malo sitne paprike, soli i malo šećera i kasnije paradajz. Evo, dobilo je lepu rumenu boju. Dodali smo šećer i sol, sad još sitnu papriku i onda ćemo dodati paradajz. Moramo da pazimo da ne pregori. Stalno mešamo. Dodat ćemo još malo vode da bude ređe, pošto je sad dosta gusto. Kad počne da vri, onda ćemo zakuvavati ćufte sa kašikom. Evo, ovo je količina otprilike paradajz sosa koliko treba da bude u šerpi, gdje ćemo dodavati još ćufte, pa da bude prostora. Evo, počelo je da vri paradajz sos, stavio sam kašiku da se zagreje, pa ćemo lakše knedle da vadimo, odnosno ćufte, pa da zakuvavamo. Evo, iz ove mase za ćufte sada vadimo kašikom kao neke okruglice ili neke mesne knedle i to polako stavljamo ovdje i zakuvavamo. Uz povremeno blago mešanje, da se ne zalepi.
a neće se raspasti jer ima jaja i brašna. I tako dok ne utrošimo svu masu. Evo, polako se ova masa troši. Polako promešati da se ne zalepe ćufte, mada se oni brzo stvrdnu i ne raspadaju se, zato što sam rekao, jer ima jaja i brašna. Samo polagano promešati. Evo, već su se stvrdili, sad treba da se kuvaju jedno 20 minuta. Evo, utrošili smo svu masu, ostaje još jedan ćufta. Mogli smo ovo i rukama da pravimo ovaj oblik, ali može i kašikom, ko je spretan. Ispadne to sasvim ok. Evo zadnja ćufta. Krčkaju se lepo. Još jedno 15 minuta uz povremeno ovako blago mešanje i bit će gotovo. Onda možemo još jelo dosoliti i eventualno još neki začin staviti po želji, po ukusu. Ili će ćufte još da puste i ove svoje začine u sos. Evo, vrlo lepo se krčka, još jedno 10 minuta i gotovo. Evo, jelo je gotovo, ćufte u paradajz sosu, evo, sipali smo u tanjir, vrlo ukusno jelo, a relativno jednostavno za pripremu. Prijatno!